Lepa si ti, sine. Pa naravno da je ušla u etar sada svojim glasom. Znate šta, toliko smo obe jedva čekale da dođe do ovog spoja i do ovog gostovanja. Tako da ću vam samo na brzak reći da sa tradicije prelazimo na moderne tekovine, ali ako su vam dosadile sve modne, beauty i ostale influencerske priče, sada ćete imati priliku da upoznate baku koja je postala zvezda srpskog Instagrama. Za sve, naravno, po znacima navoda, kriv, naravno, ko drugi, nego njen unuk. Više o svemu ćemo nam reći oni sami. Sa nama su baka Dragica i Marko Marijoković. Dobar dan, dobrodošli. Koliko sam srećna. Drago mi je što te ovako vidim i što sam sa tobom. Ma ja sam oduševljena. Bila kada mi urednica moja Jovana rekla da dolazite, da su uspeli da vas ukradu u ovu subotu. Ona je specijalno htjela da dođe kada ti vodiš. A stvarno? Da. Ja mogu da kažem da ste mi nabrali smokve? Pa može. Pa već sam rekla. I grožđe. Ako smeš i grožđe. Pa već sam rekla. Pa dođi, dođi, ima baka još, samo nisam imala vremena da te naberem još više da sam ti dala. Pa ste vi blesavi, gde ćete da mi berete toliko smokvi, donali ste mi ne znam koliko kilograma, šta ćete od ove popularnosti, nema se vremena za berbu voća. Pa mani me popularnost je najmanji problem, najmanja briga. Šta da razmišljam o tome? Ima ko razmišlja, ko lajkuje, taj razmišlja. Ja ne. Jel mislite da ljudi koji lajkuju da oni razmišljaju ili samo to kliknu? Ja ne znam šta misle. Ja ne znam, ja nisam uopšte svesna taj narod šta... Jel oni cene tako nešto iskreno ili šta cene? Ja stvarno ne znam. Znate šta, ja doživljam sad ovako, pošto sam baš gledala, reagovala sam i Marku na jedan klip i tako dalje. Posebno mi je bio interesantan onaj kada ste se sa Majom u brašnu uvaljivali glave i tako dalje. Da upoznamo publiku, ja ne znam da li postoje ljudi koji vas ne poznaju sa interneta, ali za slučaj da postoje njih troje četvoru, ja evo ću njih da ispoštujem i da im kažem. Marku je krenuo da snimke iz vaših privatnih svakodnevnih života, mislim, onako objavljuje, spontano je krenulo. Da, spontano, apsolutno spontano. Zajebancija je, sine, to bila. Mene kažu na ulici, jao, bakar, pa ti si popularna. Ma dajte, ljudi, mante me više moje glave, puna mi je glava svega i svačega, vi ćete sad popularna. Pa ja sam tapa. Ali znate šta, u stvari, on je na kraju... Mislim, on je na kraju od jedne spontane stvari napravio stvarno od vas internet senzaciju. Mislim, stvarno. Znam, ali... Vama dođu poznate ličnosti. Te je Tijana Dapčević i Željko Samardžić i Milica Todorović i sve obožavaju. Znam, sine, ali... Ja sam takva živahna, ja volim da se družim, ja volim da pričam, ja volim da ti kažem da je sutra nedelja. Ako je sutra nedelja, trebaš da znaš da je sutra nedelja. Ne volim da ga uvijam ko kiša oko Kragujevca, te ovo. Vidi, baka. Ako deda gleda... Pa neka gleda. Deda inače nema pojma gde smo. Tako da, ukoliko šalta kanale, evo i dede... Ma nije uopšte važno, brate, pa nisam ja došla, ne znam, na mesec, nego sam došla kod ljudi koji stvarno vrede pare. Ali kažem ti, šta im to čini? Ali znate šta, sad ću da vam kažem, verujem da su ljudi prezasićeni uvijanja i to što vi kažete, ali ja sam takva i reći ću da je sutra nedelja jer je to istina, oni žele istinu i svi smo toliko prezasićeni plastike, laži, uvijanja, lažne. Sreće na Instagramu, smo svi srećni. E, pa to sam tela da kažem. E, pa nismo nekada, psujemo. Pa nemoj, molim te, a gledaš me u oči i lažeš me, nemoj da me lažeš. Reci mi, kažem ti, reci mi da je sutra nedelja, da znam sigurno da je nedelja. A ne, petak ili četvrtak ili ovo ili ono i gledaš me u oči i lažeš me. Mislim, za mene je to katastrofa. Ja to stvarno pričam i u selu. Ma šta ja imam sa kime da se sastavljam? Kad kažete selo, mislite na Gaji? Da. Dobro, dobro. Kako biste mi predstavili Gaji? Pa Gaji je jedno... Bolje ona da priča o tome jer ona jako voli svoje mesto. Jedno lepo selo. Ima dosta dobrog sveta. Ali ta nepravda mi se ne... Koja? Eto ta, tako što, taj laž, to što foliranje, to... kako bi rekla, neistinu. Malo su ljubomorni. Ne, nisam ljubomorni. A je li vas to tišti? Ne, to me tišti zato što ako imaš u džep, može sve. Jer ako imaš čoveka, može sve. Ako nemaš nikoga, onda propadaš. Ma čekajte, šta to znači? E, reći ću ti.
kad bude bilo vremena, reći ću. Neka politička emisija. To? Ne. A me zaliđinu? Nego hoću da ti kažem, ako sad, na primjer, ja imam sad ovo sve. Dobro. A ti nemaš. Dobro. A on je prijatelj sa mnom. On će od mene da uzme, pa će tebi da da. Znaš, da bi imala ti, a ne ja. Jel me razumeš? A, pa malo sad mi je jasnije. Da, eto. Dobro, ali da vas poje, kao priča o Gaju je krenula, ma divnog sveta tamo ima. Ali... Ej, da ti kažem, ja što imam okolinu svoju, jesu stvarno divni. Prodavnice, frizeraj, apoteke i šta ti ja znam. Mislim, ja... A deda? A deda, pa i deda mi je drag, ali šta da mu radim kad neće da ide sa mnom? Gde neće da ide? Pa u nabavke? Nigde. U studiju? Neće ni u nabavke, ženo, da ide. Ja moram da idem da mu kupujem pivo i da mu donesem da ima da pije. Nije meni teško, ali mi neki put do jadi, brate. Ali samo da vam kažem, vama pored Marka niko ne treba za dobru zabavu. Ajde da pričamo o zabavi. Ne vas dvoje, ne skidate osmehe sa lica. Marko, pretpostavljam da je stvarno iz te spontanosti i pokrenuto sve ovo, da nisi imao ni viziju, ni ideju, ni plan, da će do ludila da dođe. Ne može da se dođe na red od nje. Ja mislim da nije razmišljao. Ne, ja sam znao da je internet jako moćna stvar i da ako je nešto zaista smešno ili nekom je zanimljivo, može da se dođe do velikog broja ljudi, ali stvarno je krenulo spontano. Spontano. Imao sam ja viziju, znao sam otprilike šta može da se desi, ali nisam znao da će uvoliko da plane. Nije samo srpski Instagram u pitanju od cijela bivša Jugoslavije, javljaju mi se ljudi iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, Makedonije. Super. Naše dijaspore, tako da ljudi stvarno vole i ono, krenulo je spontano skroz gde sam ja prvo šerovao naše prepiske, SMS prepiske, koje je više lične prepiske nekih drugara nego bake i unuka. Što baka jeste ortak. Jeste, ona. Jeste. Mislim, stvarno gledam kao najbolju drugaricu, prijateljicu, uopšte nemam osjećaj da mi je baka. Ona volio bi da je mlađa još 35 godina. Samo da kažem, vi to stvarno nama svima prenosite. To se stvarno osjeća, taj baš ortački pravi odnos, onaj najbližih. Ali, to je stvarno predivno. Ali to je, kako bi ti rekla, sine, to je iz duše, to je nikako foliranje, mislim. Ajde pogledamo, napravili smo onu malu kompilaciju vaših Instagram snimaka da pogledamo sve zajedno i da vidiš. Ajde da se malo vidite, ali može, dragice? Može, kako da ne. Ajde da vidimo neke od njihovih popularnih snimaka. Baka, prihvatamo li Lidl sladoled izazov? Da. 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 Ako dođeš mi ti, ako svratiš, neka bude. Djevojčica je ta, baš slatka ko bombona, stvarno je posebna. Moj golube, moj golube. Ti kad bi ušla u zadrugu, ti bi se spanđila sa tim Kristijanom. Ne bi ja. Ni pomislila da idem u zadrugu. Ti kad mene udariš, mene uši zazuju. Jo, kako lažeš. Ja, kako si bezobrazan. Ja, zaubila sam te. Ja tebe uzem ovako, ja tebe tušim sam. Koliki si ti, ne osetiš ni da... Pa si čuo kako je puklo? Pa šta kad je puklo? Pa ima šta i da pukne. Eto, to je jedna mala retrospektiva, ali stvarno skoro svaki dan nešto objavite. Mislim, pa, život je stvarno pun... inspiracija, da? On je sad kući. Radim od kući, pa imam nakon posla dosta vremena da se pozabavim sa njim. Ima vremena i onda mi smo isto tu, ja posebno, i onda on, gde god ja idem, on samo... Vi živite u velikom bratu, u stvari. Skoro. Ili da skoro? Da, a znate šta, baka dragice, vi nas sve zasmejavate. A ko vas najviše zasmejava? Pa ja sam sretna kad su njih dvoje kod mene. Mašem u Maji samo ovako... Majo, čao, ne smo... Ja sam toliko sretna kad su oni tu gde sam ja, da su i oni. Da ja njih vidim,
da znam da nisu gladni, da nisu žedni, da su tu pored mene. Meni ne treba niko u životu. Generalno je najveća zabava kada smo zajedni, kad pravimo te videe. Mi se više smemo tada nego kasnije kad ja izbacim taj video. Pa to je čudo. Pa ti da vidiš, pa ti bi rekla, pa ovi nisu normalni ljudi. Ovo je, pa znate šta ćete da uredite, ali to neće ona da zna. Nego samo ćeš jednom da me ubaciš negde, da me uvedeš i da ne zna ništa, Dragica. E, pa će, kao neki duh iz prikrika. Rekao si da imaš dva motiva za sve ovo što radiš i da si želao da razmaziš, prvi je da si želao da razmaziš baku kao što je ona tebe, a drugi motiv je bio to da cijelom svetu pokažeš da imaš najbolju baku na svetu. Jeste, zato što ona mene stvarno jeste razmazila i ona je glavni delan krivac što sam ja nekad možda razmažen i što sam i uporan u životu i ambiciozan. To je dobro. Jeste, ali stvarno me ona tome naučila i ispunjavala mi je stvarno svakakve želje, od igračaka do garderobe kad sam imala i sve u tome. A sada je došao red da ja njoj to sve vratim. Tako da ja se ponašam kada imam malu bebu kod sebe, kupujem je sve što stignem, vodim je svuda, stvarno trudim se maksimalno, a i stvarno sam želao, društvo je znalo da imam najbolju baku na svetu, prosto svi su je hvalili, a ja sam samo dobio želju da to odjednom znaju svi. I nije mi samo cilj bio da to bude smešno, već prosto da ljudi osete neku pozitivnu emociju. A mislim da sam uspeo u tome. Pa vaša veza, vaš odnos, pa to je ta stvar koja je najdivnija od svega. Da li je tu psovka, zezanje, neka ispala povreda na radu, što se kaže, to je neki drugi plan. Meni je stvarno ono što obasjava čita u ovu vašu zajedničku priču. Da, a sine, ne možeš da shvatiš, ja imam čerku i njihovu mamu. Pa veruj mi, spomenem je, nije da tamam postav. Mislim, znaš, ja ti stvarno iskreno kažem, ali nemoj samo njih neko da mi dira. Jako je vezano za nas. Samo njih nemoj neko da mi dira. Pa ja ne znam, sine, ružno je da kažem. Pa ne znam gde bi ja mogla da se popnem, da bi samo da im pomognem, da i dovučem do mene. Sada, pošto nas gleda dosta ljudi, da mi obećate oboje uživo da nećete da prestanete sa ovim. Nećemo. Pa nećemo da prestanemo dokle god ja mogu. Vi? Pa još 68. Ja! Ovo je tek sad prvih 68. Sine, kad bi te čuo Bog, ja bi te darivala ne znam čime. Pa šta, baš sa čime? Pa doneli ste mi 100 kila moske. Ja, molim te. I grožđe domaće. Vidimo se u Gaju uskoro. Evo, obećavam. Ja se pozvala, vi kako hoćete. Samo budite spremni jer ne znate kada će se desiti. Dobro, ja ću da čekam, ali ako naiđeš na minu baš, gde je raspravka, gde je bancija, gde je haos, onda ću da kažeš, idem ja bolje, odakle sam i došla, samo da ne gledam ovaj cirkus. Mnogo vas pozdravljam. Hvala što ste izdvojili vreme i došli u moju subotu. I ostanite sa mnom u studiju, imamo jednu...